Tradicionalni kros RTS-a kroz Srbiju održava se po 22. put. Kros je počeo u 10 časova i na njemu je učestvovalo više od 300.000 predškolaca i učenika osnovnih i srednjih škola širom Srbije. U našem gradu kros je održan na nekoliko lokacija. Oko jezera kod elektrotehničke i građevinske škole Nikola Tesla kros je organizovan za učenike srednjih škola. I ove godine u okolini, to jest ispred škole Nikola Tesla, odvija se kros RTS-a koji je pod pokriviteljstvom Ministarstva prosvete, tako da sve škole imaju i čast i zadovoljstvo da učestvuju u tom krosu. Ove godine na ovoj lokaciji učestvuju učenici elektrotehničke i građevinske škole i gimnazije. 50 učenika je uzelo učešće u ovoj manifestaciji, s tim da se nadamo da ćemo iduće godine uspeti da taj odziv malo povećamo. O značaju ovoga ne treba ni govoriti. Negovanje sporta u Zrenjaninu je ono što je tradicija uopšte, pa samim tim i ovaj kros jeste tradicija koju treba i dalje negovati. Najbrži srednjoškolac na ovoj lokaciji bio je Nikola Arsić. Ja učestvujem svaki godin, sad sam prvi put došao da trčim. Volim da trčim, inače, pa ništa, daš malo da se zabavimo. Sa društvom da trčimo, malo da se zezam, da bude s prijatelja. U parku u blizini osnovne škole 2. oktobar takođe je održan kros RTS-a. Na njemu su učestvovali predškolci iz nekoliko zrenjaninskih vrtića, učenici osnovnih škola 2. oktobar i Dositej Obradović i učenici osnovne i srednje škole 9. maj. Učesnicima krosa podršku je pružio načelnik školske uprave Staniša Banjanin, koji je tom prilikom ukazao na značaj ove manifestacije. To je manifestacija koja je po svojim osobnosti ušla u Guinnessovu knjigu rekorda. Ja sam ponosan što sam deo organizacije koja učestvuje u promociji ovog krosa i uopšte u promociji zdravog života, bavljanja sportom, uživanja u prirodi. Smatram da je ovaj potez da se na ovom mjestu organizuje kros u Zrenjaninu za dve škole, Dositej Obradović i 2. oktobar, dobar potez i zahvaljujem se direktorima ovih škola koje su se organizovali i doveli decu i predškolce da učestvuju u ovom krosu. Mi smo svojevremeno pre nekoliko godina bili drugi u Srbiji po tome koliko je procenat učenika u odnosu na ukupan broj učenika izašao na ovaj kros i bilo je veoma lepo kada smo dobili priznanje. Mislim da u Zrenjaninu bi bilo veoma značajno da se direktori još malo više potrude da popravimo ovaj procenat učešća u protekle 2-3 godine. Generalni pokrovitelj krosa je Ministarstvo prosvete i nauke.